Zdravo svima. Dobrodošli u 7. epizodu Čitanje u stanane. U prethodnim podcastima ste imali priliku da se upoznate sa sjajnim i izuzetno talentovanim pesnikinjama. Ovaj današnji podcast će biti nešto drugačiji od drugih, zato što će vam otvoriti vrata poeziji iz muškog ugla. Moj današnji gost je Ivan Erkić. Ivane, dobrodošao. Hvala na pozivu ili saveta i osjećam se privilegovani što sam prvi muškarac. E pa i meni je vrlo drago da baš sa tobom otvaramo ovaj ciklus poezije iz muškog ugla, posebno zato što ti nisi baš tipičan pesnik. Ti imaš bogatu sportsku karijeru, ti si bio fudbaler i reprezentativac, a imaš i bogatu sadašnju karijeru, pa mi reci kako je došlo do toga da od jednog fudbalera čovek postane pesnik? Da, recimo da to negde možda čak tipično pitanje, mislim ne zameram, ali nije zato što je jako logično pitanje, a upravo zbog toga što je možda ljudima generalno atipično, a za mene lično nije, zato što ja sam neko ko je paralelno baveći se sa sportom od malih nogu, bio neko ko je izražavao tu vrstu neke afekcije prema pisanju generalno, a pogotovo prema poeziji, tako da to seže od onih godina, ne znam, tih nekih prvih sekcija u školi kada nastavnica srpskog primeti neki talenat i onda te ona forsira da radiš na tome. I to su bile neke godine u kojima sam stvarno bio i štreber dodatno, tako da sam ja to jako ozbiljno shvatio i onda sam čak dobio neke te nagrade, recimo, na tim školskim takmičenjima. Tako da neko moje najbliže okruženje uvek zna za tu moju neku sklonost ka pisanju i njima to nije ništa čudno u suštini. Ali kao to je toliko valjda retko imajući u vidu to s čim sam se bavio sportom, da je to ljudima stvarno neka egzotika. A ti si u nekom momentu studirao i filozofiju, ako se ne varam? Da, ja sam krenuo da studiram, u stvari ja sam hteo da studiram, već je to bilo gotovo, ali imao sam trenera koji mi je bio 9 godina trener, koji je bio, uglavnom, je recimo ta neka stara škola i to bi njemu značilo negde pomeranje fokusa sa onog što je stvari profesionalni sport, gde trebaš da budeš uključen 24 sata dnevno. I onda sam ja u suštini, što u mom selu kažu kriomice, krišom sam išao na neke večernje, u večernje škole u Švajcarskoj i onda sam u stvari primetio da sam negde u tom nekom samoukom svom toku sam možda čak više naučio nego što bi naučio u nekom klasičnom obrazovanju, pa i što se tiče same filozofije. I to su mi potvrdili čak neki profesori naknadno. Tako da se ne osjećam u tom smislu zakinutim, ali recimo da je filozofija, pored poezije, jedna od mojih prvih ljubavi. Kroz svoju poeziju provejava nekoliko glavnih tema. Tu je odrastanje, Jugoslavija, odnos prema roditeljima i žena. Pa ajde da krenemo od ovog prvog. Kako je tvoje odrastanje uticalo na to kakav ćeš pesnik biti? Koliko te je definisalo? Pa mislim da je to ključna stvar, jer to je nešto što su stvarno iskustva i iskušenja koja su doživljena i proživljena. I mislim da se tu onda najmanje laže. Kad kažem laže, ne mislim u pesničkom smislu laganje, neke vrste dodatne izmaštanosti, estetizacije, svega toga. Tako da su one negde možda najautentičnije u svemu tome. I to je ono pitanje, kao kad te pitaju koje su tvoje teme i preokupacije, mislim da se to samo po sebi nameće i to je nešto što ti promišljaš i osjećaš pred svega. I tako da, mislim da se ne radi samo o tome. Ima dosta ono kao nekad teoretičari svedu sve, u stvari gledajući da pojednostave, da kažu postoji samo dve, tri teme koje postoje. Ja ne slažem se s tim, jer mislim da pogotovo u tim nekim refleksnim pesmama znači može da se i o metafizici, i o Bogu, i o odnosu prema životinjama, odnosu prema drve. Znači, stvarno ima mnogo tema sa kojima možeš da se baviš. Ali ja pustim da to negde prolazi kroz mene na osnovu životnog iskustva i onda najverovatnije se to i oseti u knjigama, da se bavim sa nečim što me najviše opsedalo u tom pesničkom smislu. A koliko je onda u tom smislu, ako se već rovariš po tvojim sećanjima detinjstva u tvojim pesmama, autobiografsko, a koliko je samo uzet neki motiv oko kojeg si ti onda stvorio pesmu? Pa mislim da je to dobro pitanje. Mislim da postoji neka jezgra oko čega se u stvari vrti tvoje pesničko razmišljanje i promišljanje. I onda uvek postoji onaj moment, pogotovo kao što sam pomenuo, refleksivne poezije, koliko si ti toga promislio u suštini. I čak i kad pišeš o emocijama, mislim da je emocija nešto što ne bi trebalo da bude prvoloptaški,
kao recimo od vremena romantičara, mislim da je emocija se tek prava razaznaje onda kada se ona ubaci u refleksiju, znači kada imaš racionalan odnos prema emociji. Mislim da je to nešto što o čemu vodim računa na neki racionalan način kad pišem. I pogotovo te pesme, recimo o ratu, na koje si indirektno ukazala, mislim da se u njima ne oseti previše emocije, upravo zato što sam ja taj odnos prema tome racionalizovao i želim da bude takav. I ne želim da bude to neki žrtvenički narativ, ali opet pustim na osnovu iskustva da to prođe kroz mene, ali ga racionalizujem na neki način. Pa da, i Tanja Stupar Trifunović nam je bila u prethodnoj epizodi i ona isto baš pričala o tome, jer u njenoj poeziji nema baš puno mesta kojima se pominje rat i to iskustvo, ali provejava u nekim drugim kontekstima kada priča, na primjer, o kući, o domu i tako nekim stvarima. Apsolutno, zato što ne možeš da izbjegneš činjenicu da je rat obeležio tvoj život. Jer pogotovo neki moj život, mi smo bili ono bukvalno na prvoj liniji, ali ne želim da ga na neki način ljudi koji pišu recimo često o ratu, oni to vide kao neku zgodnu estetsku ili poetsku metaforu i to se eksploatiše na taj način. Ja upravo ne želim da od toga pravim, da ga normalizujem na taj način ili da ga romantizujem. To su isto radili pesnici ono posle Prvog svjetskog rata, a imao si i one druge koji su pisali antiratnu poeziju. Ja isto gledam malo da to bude neki cinički odmak i da bude u tom smislu pomalo i antiratna na taj način. Mogu da te zamolim onda da nam pročitaš prvu pesmu, Refugee. Refugee. Kada smo morali da krenemo, bilo je kao da bežimo od razornog zemljotresa ili uragana, baš kao u hollywoodskom blockbusteru, gde svaka sekunda odlučuje između života i smrti. Suspense za one iznad 18, imao sam osjećaj kao da je neki sveznajući narator, šapnuo meni onako malom. Vidjet ćeš da neće boliti i brzo će biti gotovo. Kao da treba da izvadim zub. Učinilo mi se kao da je to mogao kazati sam Bog. Ali on taj dan sigurno bio je odsutan. Kako bi inače dozvolio da klinac od 9 godina vidi roditeljsku suzu i to očevu? Zanimljivo je da se kroz svoju poeziju baviš, to jest uočila sam lik Ivana kao dečaka, lik Ivana kao ljubavnika, kao prijatelja, ali nigde nisam uočila Ivana sportistu i iskustvo koje si prošao. I interesuje me zašto je to tako. Naprimer, i da objasniš ovom prilikom i lik Kajzera koji se pojavljuje i da li je to jedini, kako bih rekla, prozor s koji ti puštaš ta iskustva. I možda da kažeš da li je taj Ivan sportista ispisan u nekim drugim formama kao što su drame i scenarije za film. Da, to je dobro pitanje. Nekoliko ljudi je zapazilo baš da se ne bavim u poeziji sa nečim što mi je ono oduzelo najveći deo života. I to je stvarno tako, jer sad dok me to pitaš, razmišljam da li se može sport kao takav uopšte poetizovati u tom smislu. Kao da li bi mogao da pišem o tome. To bi mi se činilo previše banalno, jer kao na osnovu iskustva mog u sportu, ja sam upravo u duhu pobego od sporta, upravo zbog nedostatka lepote u njemu i nedostatka tog liskog. Znači, sport je stvarno epski spektakl. I upravo je bekstvo u poeziju na neki način mog odmicanja od toga i distanciranja. Tako da, stvarno ne znam da li može na taj način uopšte da se opeva sport. Ali zar nije, izvinite što se prekidam, ali zar nema nečeg lirskog u tom trudu, u toj borbi, u... Mislim da nema. Mislim da je to samo epski. To je baš ono, ima epski element i dramski element. Lirskog je jako malo. Bilo je ranije toga, kad je fudbal bio još romantičan. Tako da držim ono do neke čednosti poezije, upravo držeći je daleko od sporta i to je neki isto moj odmak. Ali eto, pitala si me što se tiče sporta. Da, njega mogu da obrađujem u nekim drugim formama. I pisao sam, dok sam još igrao neke kolumne, eseje koji su isto bili jako lirski, mnogi su to primetili. Ali ja to imam, kažu da imam dara isto za neke
komade, recimo, dramskog tipa. Tako da pišem nešto o fudbalu, što će dobiti možda neki dramski oblik i volio bi da bude neka komedija istovremeno. Sad, da li će to da bude u pozorištu ili negde na TV-u, to ćemo još da vidimo. Pa dobro, iz ironičnog u satirično. Pa recimo, da. Mislim da je fudbal, ono, nevjerojatno koliko je to globalna pojava, da još nemamo tu vrstu, nemamo na sceni, nemamo inscenaciju toga kako to stvarno izgleda, pogotovo kako izgleda iznutra. Sve ono što sam video prikazuje samo jedan segment tog sveta. Tako da, eto, to je nešto što mislim da može da zaživi i da ima neku realizaciju u budućnosti. Ok, sad bih te zamolila da pročitaš pesmu koja se zove Kajzerova simfonija. To je iz druge knjige, jel tako? Mm-hmm. Samo malo. Aha, to je. Kajzerova simfonija. E, nisam objasnio ko je Kajzer, to mogu naknadno onda... Možeš i sad da objasniš ko je Kajzer. Pa Kajzer je u stvari car na nemačkom, znači to je pseudonim koji sam dobio na psihijatriji dok sam se lečio, da me ne bi mediji našli već šta, tako da se dobije, eto, pseudonim. I to mi je ono neka zgodna metafora. To je stvarno neko bio s kim sam ja dijalogizirao dok sam se lečio i moj taj psihijatar me podstakao stvarno to. I to neko možda moje drugo ja, koje negde je hrabriji i odvažniji od mene. I onda mi to dođe kao zgodno da mogu da prebacim njemu sve ono u čemu se ja osjećam postiđeno ili nedostatno. Eto. Kajzerova simfonija. Crkve. Vežbaonice straha. Bezemna istorija. Kako se kaže životvornost na aramejskom? Luk i lepota. Obradive površine duše. Besramne debeljuce sa lentama. Kupljeno carstvo. Tukli su me svojim neznanjem, ubili su Boga u meni. Sad kad si pomenuo to za Kajzera, ja izuzetno cenim to što si ti vokalan kada je u pitanju depresije, anksioznosti, generalno mentalno zdravlje. Mislim da je to i danas retkost, iako mislim da ne bi trebalo da bude. Ali me interesuje kako ti vidiš sve to i da li si u tim trenucima pronalazio u poeziji i umetnosti nešto terapeutsko i isceljujuće? Pa svakako, to je jedna od stvari koja me držala ono, da duhovno preživljavam, bukvalno. Znači, jer sam bio upravo u svetu koji je jako surov, jako darvinistički, ovo da kažem, i onda mi je to bila neka vrsta bekstva od realnosti. I onda uvijek kažem, ako mi treba neka vrsta ono, tog eskapizma, bekstva, neka to bude poezija. I ne samo pisanje, nego i čitanje kao tako. Na kraju kraja postoji biblioterapija kao pojam, znači nešto da je čitanje lekovita stvar. Ali u stvari to pokazuje koliko smo mi ono odmakli od negde, od pravog ispravnog toka stvari, da ono nešto što bi se trebalo podrazumevati ima terapijski učinak. I to sam ja primetio na lečenju, da sve ono što su nam davali mimo ove osnovne terapije bila neka kreativnost, znači stvaralačka stvari i to je imalo terapijsko dejstvo. Znači, to je i neka vrsta preventive, pre nego što dođeš, ako si dovoljno velik, ne velik u tom smislu stvaralac, ali kao samo dovoljan stvaralac, da nešto radiš kreativno, pa makar to bilo i čitanje kao takvo, mislim da je to najbolja profilaksa protiv tonjenja u neke patologije, pogotovo u depresiju. Hvala ti za ovaj odgovor. Vratila bi se na tvoju poeziju. Meni je kod tvoje poezije jedan od najupečatljivijih momenata to kako definišeš ženu, tu lepotu, senzualnost, odnos. Dobro. I to mi je posebno zanimljivo na kulturološkom nivou ako pričamo o tome da muškarci baš nisu vaspitavani da pričaju o svojim emocijama, da se izražavaju na takav, da takav način, ok, ova poezija nije realan svet, ali me interesuje da li misliš da se taj odnos i viđenje muškarca kao nekog čvrstog koji je tako škrt na emocijama menja vremenom ili misliš da se ono, sociološki gledano situacija sve više zaoštrava? Pa nisam siguran. Mislim da ta dva procesa idu zajedno negde. Kao da imam osjećaj da dolazi do te vrste negde
oslobađanja, nestiđenja pred emocije, pogotovo pred emocijama, pogotovo za muškarca. I baš sam imao neko pažnje, gledajući recimo po beogradskim parkovima, sve više viđem muške roditelje koji senzualno razmenjuju nežnosti, čak i sa muškom decom. Znaš. Tako da je to možda jedan od primjera kada vidimo da tu stvarno dolazi do nekog pomaka, a istovremeno imam osjećaj da mi dalje živimo u tom, kao što sam rekao, darvinizmu, gde ono, moraš biti uvek besprekorno snažan i da s tim kao odišeš. Mm. I mislim da je tu još veći pritisak na muškarcu i dalje, da on mora da bude takav. I mislim da, ono, kad recimo pričam, kad imam te generacijske prepirke sa svojim ocem, upravo ono, kao jedno od zameranja je bilo to da način na koji smo podizani i vaspitani i da su oni u stvari nas pripremali na surovo sveta, praveći nas surovima, nisu hteli da menjaju taj svet koji je takav kakav jeste. Tako da tu, mislim da postoje ta dva, ali i dalje živimo u tome, tako da me ne začuđuje da muškarac i dalje mora biti taj koji je ta neka stamena figura, a to podrazumeva da onda moraš da i deluješ kao da ne smeš da puštaš emocije. Jeste, ja se apsolutno slažem s tom, zato što mislim da sam čak s Ognjenkom pričala o tome kako je pritisak na današnjem savremenom muškarcu izuzetno težak, baš zbog toga što ne dozvoljava da se priča o toj lomljivosti duše i krhkosti koju kao čovek normalno da ima. Mislim, za ženu je okej da plače, to je kao tako žena je, plače, je, a muškarac da pokaže tu vrstu loma nije nešto što, bez obzira koliko živimo u savremenom svetu, nije nešto na što smo navikli. Zato mi je vrlo važno i način na koji pišeš i način na koji adresiraš te teme vezano za mentalno zdravlje. Jer kao kažeš muškarcu da treba da ide na terapiju, on je... Pa jeste, da. Mislim da je to jako važno, ali ja isto čak osetim kod sebe i čak evo dok me ovo pitaš osjećam neku vrstu nelagode, a to upravo objašnjava to zbog čega je to tako, ali stvarno jeste. Ali zato je kažem, nekad se i oseti tu i da pustim neku vrstu ranjivosti da se ona vidi i dalje mi stvara nelagodu. Tako da će možda je to neka sad, mi smo među generacije, možda će sljedeće generacije totalno da se oslobode toga. Tako da, nadam se. Nadamo se. Sad bih volao da pročitaš Red Carpet Rhapsody i hajde vidjet ćemo da li ćemo još jednu posle toga. Dobro, da, ona je više, ona je baš liska. Red Carpet Rhapsody. Ja ću uvek biti tu negde, u pijanstvu ili radosti, sa pokidanim reverima, zbog tebe ili zbog njih. Krasti tvoju čežnju koja puca vazduhom kao grmljavina i čitati tvoje držanje kao dosadu kada te posmatram sa nepoznatim poznanicima u razgovoru i dok se gomilaju oblačići tvog dijaloga kao u stripovima. Krećem se po tvojoj odsutnosti, nečujno kao u sobi za testiranje sluha, gde tvoji decibeli pripremaju u spavanku za emocionalne mediokritete, te koncentrisana i nepožudna, zaboravit ćeš na seksualnost duše, mislit ćeš kako sam lažno misteriozan i ležerno privlačan, ili ni jedno ni drugo. Oštru matricu kikota koristiš da pogledaš da li sam došao i kriješ me od drugih da bi me sakrila od sebe. A ja ću ipak uvijek biti tu kao neko ko ima sasvim drugačije poglede na tvoje stvari, začuđen na tvojim ramenima kao dijabolični pubertetlija. I po tome ćeš me razlikovati od upeglavaca koji krčme ugled, pozivajući da budeš njihova na način koji priliči nikom. Tu sam da ne napraviš glupost, pa prestaneš da me voliš zbog aranžirane hrane i aranžiranih izlazaka. I ne ostaviš prostoru ranu na mom telu koja će ubiti i moju večernju senku. Ajde, evo drugu, molim te. A koji si rekla već? Maturation. Hoću da odem s tobom negde, gde ću saznati kako stvarno rastu breskve. Da gledam kako se razvijaju od začetka kao deca i da mi to bude dovoljno. Prestaću da volim svoju samoću kao psa koji me čeka, da ga nahranim pa da zavrti repom. Želim da napustim sve što me odvaja od toka tvojih stvari i želje da postanem tvoja kost. Pamtit ću te najbolje tako što ćeš biti tu. Imaš dovoljno godina i tvoja deca neće nikad ličiti na mene. Hoću da odem tamo gde neću sa tobom da maštam o lepom venčanju, već o lepoj smrti. Kad sam već na tragu ovoga da šta je okej, okay, šta nije okej okay, da u muškarcima i kako, šta im budi, interesuje me koliko je tebi, na primjer, kao muškarcu lagodno danas da se erotskije izražavaš u svoje poeziji. Posebno zato što mi se čini da tu postoji stigma i u ženskoj i u muškoj, a
Posebno je zanimljivo što živimo u vrlo ono ekstremno seksualizovanom nekom mainstreamu, što kulture, medija i tako dalje, a s druge strane svima nam se budi stid ako pročitamo u poeziji nešto malo erotsko. Da, možda je čudno upravo to, ali možda to upravo i objašnjava zbog čega kao pornografija se normalizovala, a erotika je neka vrsta stigme ili kao nelagodnosti, barem. Ali mislim da upravo to dolazi iz ovoga što si me pitala za tu muškost. Da erotika je ipak nešto što podrazumeva senzualnost, taktilnost, a to je nešto što dolazi onda iz unutrašnjeg, iz duše, čini mi se. A pornografija je krajnje površna stvar i tako da mislim negde da, pošto živimo u površnom vremenu, negde mi je ono kao to objašnjenje zbog čega je to tako. Ali eto, istovremeno ti odgovaram, možda, ja se možda isto ne bi usudio da iako ima možda nekih erotskih segmenata, pasaža, elemenata u mojoj poeziji, nisam baš siguran da li bi ovo zaplivo s tim od... Kao na kraju šta bi moja mama rekla kad bi to čitala, znaš, to mi uvek negde podsvesti. Ali to negde objašnjava možda neku vrstu tog paternalističkog, ono kako smo odrastali i to. Tako da i tu treba da dođe do neke vrste oslobađanja. Pa dobro, još uvek si mlad, imaš vremena da se... Da, ima vremena. Oslobodiš okova roditeljstva. Tako je. Koju hoćeš da mi pročitaš sada pesmu? Mentorsku pauzu, recepturu ili vajanje? Evo, može mentorska pauza, pošto ona... jeste donekle ljubavna, ali je istovremeno, gledao sam da je malo onebičajim, da bi izbjegao neku nelagodu, da. Samo ne mogu sad da je... Označila sam ti je. Sedam. Ne. Mentorska pauza. Ona tvrdi da boravak u krevetu treba biti kamerna sonata pisana za dva instrumenta. Simfonija ili u tri ili četiri stava, naizmenično brzo i polako, površno i duboko, sonata, skerco, rondo. Sasvim je mirna kad popije. Sedne na kanabe i priča svoju verziju lepotice i zveri. Kaže da će onaj ko zavoli njeno patuljosto uho dobiti njene butine. I onda nonšalantno ubija komarcene ljubavnike. Ti se koristiš često ironijom i u svojoj novoj zbirci Cveće živin vodi, ovo je staro priručnik za čekanje. Negde pomisli čovek da si odustao i od vrednosti i od nekog sistema, da si onako pesimista, reklo bi se. Ali s druge strane, onda u tim nekim detaljima, opisima čovek pronađe svu lepotu zbog koje zapravo vredi živeti. Pa me interesuje, da li je Ivan Ergić optimista ili pesimista? Ja, pa ne mogu da ti dam odgovor na to, zato što... Gledam, sad ću pokušati da nešto previše ne mudrujem, ali stvarno sve što... To što si ti videla, to je jako šareno, pa čak i pesnički prevrtljivo. Ali mislim da je to pošteno zato što je čovek takav. Ja sebi isto uhvatim u momentima i pesimizma i optimizma. I mislim da to treba da se prenese i da se oseti. Jer stvarno čovek je kogodišnja doba i to, ono, čovek stvarno je prevrtljiv u tom smislu, ono, na dnevnom nivou, bukvalno. Tako da, znaš, mislim da postoji, naravno, to sve u okviru neke permanencije, ali kao ta menjanja, to je nešto što je čovjek i mislim da to treba da se oseti. Tako da ne mogu definitivno da kažem da li sam pesimista ili optimista. Mislim da sam blagi optimista, neki pažljivi optimista, kako vole da kažu. Tako da, eto, jer inače stvarno gledam da izbjegnem to i previše cinizma i ono, bukvalno nekog nihilizma nekad koji me uhvati, zato što i ljudi koji čitaju trebaju dobiju neku poruku i neko ohrabrenje. Tako da, donekle pazim i na to. Za kraj bi onda voljela da pročitaš pesmu iz svoje posljednje zbirke, Konačno. Dobro. Konačno. Tražim samo jednu jedinu, koja će konačno reći. Ne volim sneg što je romantičan, volim ga jer je zaustavio Hitlera pred Staljingradom. Kada vidim njene oči posle buđenja, da ne pomislim na ljubav, već da pomislim na slobodu.
Ivane, mnogo ti hvala što si bio naš gost. Hvala tebi na pozivu. Ovo je bilo sve za 7. izdanje podcasta Čitanje ustanane. Zajedno sa Jafa Napolitankama nastavit ćemo da otkrivamo divan svet poezije i njenih autora. Ispratite sve naše kanale, uskoro se vraćamo sa novim pesnikom ili pesnikinjom. Vidjet ćemo. Ćao.